нашим певайте, певайте цару нашим пойте. Otvoriše se prema vama, srce naše postade široko, vama nije tesno u nama, nego vam je tesno u srcima vašim, a za isto uzdar je od vas, kao deci govorim, budite široka srca i vi. Ne uprežite se u isti jaram s nevernicima, jer šta ima pravednost sa bezakonjem, ili kakvu zajednicu ima svetlost s tamom, a kakvu saglasnost Hristos sa velijarom, ili kakav deo ima verni s nevernikom, i kakvo je slaganje hrama Božje sa idolima, jer vi ste hram Boga živoga. Kao što